Gospodine Nikoliću, počela je kanoli ova godina. Na kraju prošle ste pred odbornicima predstavili plan i program za ovu godinu koji je jednoglasno usvojen. Na početku ovog razgovora ja bih samo da neke cifre kažemo. Koliko ste prošle godine kilometara vodovoda, koliko... Da nekim ciframa pogledamo u 2018. da bi posle govorili o 2019. A ono što mi svake godine radimo, i to već 10. godina, to je najmanje 3 km zamene ili rekonstrukcije vodovodne mreže. Govorim samo za grad, pored toga to bude najmanje još 1500 metara za sela i to je otprilike nešto što svake godine radimo. Kada govorimo opet o ciframa, mi smo prošle godine imali plan investicija u iznosu od 45 miliona dinara, a plan za 2019. godinu je mnogo ambiciozniji, znači 57 miliona je plan koji ćemo mi nadam se ispuniti. I ono što uvek govorimo, to je da su to investicije koje su iz sredstava vodovoda, znači kada neko dođe i plati vodu, najveći deo tih sredstava ode na investicije, a evo mi ćemo sada govoriti o tome šta je predviđeno za... Da, upravo to, ovo su vaše pare, a plus imate i ona sredstva koja koristite iz KFE fonda. Da, KFE je posebno priča, ali tu priču polako privodimo kraju. Znači, što se tiče zamene vodovodne mreže, taj projekat iz KFE je završen, nama je samo ostalo crpna stanica Berilovac. E, samo kažemo, da podsjetimo, koliko ste od KFE-a dobili za zamenu, da obnovimo gradivo, tako kažem, koliko za Berilovac. Koliko je potrošeno od KFE-a do sada? Ukupno ulaganja sredstava KFE koje je javno preduzeće Vodovod Pirot dobilo je 3 miliona evra. 900.000 evra je donacija, 2 miliona i 100.000 evra mi vraćamo na period od 10 godina sa minimalnim kamatama i to je nešto što je projekat sa KFE-om. Od toga skoro polovina, 1.600.000 evra je angažovano za crpnu stanicu Berilovac za rekonstrukciju, negde opet oko skoro 1.000.000 evra za rekonstrukciju vodovodne mreže po ulicama i imali smo još skadu od 300.000 evra, Kozaračka ulica, crpna stanica za kanalizaciju. Monitoring, da ne zaboravimo. Da, to je to upravo skada, odnosno monitoring, on je koštao 300.000 evra i to otprilike kad se sve skupi da negde oko 3 miliona evra. E sad kreće ova godina, 50 i nešto miliona investicije, da li ćete računati na KFE, odnosno da li pripremate nešto za dalju saradnju? Ono oko postrojenja ću vam za posle. Pa najpre, ja sam već rekao, praktično saradnja s KFE-om će se završiti onog trenutka kada bude projekat gotov u Berilovcu, a to je negde kraj marta, ili preciznije 17. marta po ugovoru kada bi trebalo sve da bude završeno. Ono što ćemo mi raditi u 2019. godini, već sam rekao, zamena vodovodne mreže, predviđena su sredstva u iznosu od 21 milion dinara. Znači, imamo ulicu Ruzmarina koja će se raditi, deo Brilovačke ulice, imamo Vidodravsku, Sremsku, Devet Jugovića, Vase Pelagića, znači čitav spisak je tih ulica koje mi namjeravamo da ove godine radimo, naravno u dogovoru s direkcijom gde će kasnije biti i asfaltirane sve te ulice. Da. Znači 21 milion je predviđen za rekonstrukciju vodovodne mreže u gradu. 10 miliona dinara smo predvideli za rekonstrukciju vodovodne mreže u selima. U ovom slučaju mislim pre svega na selo Izvor, gde ćemo paralelno sa kanalizacijom raditi i zamenu deo vodovodne mreže. I ostao je krak da zamenimo vodovodnu mrežu u kraku u selu Poljska Ržana prema Trnjani. Znači, evo već sam naveo ovaj dobar deo iznosa koji će biti potrošen kada je u pitanju vodovoda. Još jedna važna stvar, opet za seoske vodovode, to je izgradnja alternativnog snabdevanja za sva sela na kružnom putu. Hoćemo da povežemo vodovod od grada, praktično od kasarne, prema Poljskoj Ržani. Time bismo stvorili alternativu za sva sela koja se nalaze na kružnom putu, jer tamo se isto dešava zamućenje vode sa izvorišta Klok, a u letnjim mjesecima smo primetili već da ima i malo vode. Tako da bismo na taj način rešili i kvalitativno i kvantitativno sve ono što je vezano za vodu za sela na kružnom putu. Nikad vas... 3 miliona dinara je predviđeno za ovaj projekat. Nikad vas nisam pitao koliko je dužina, koliko kilometara imate vodovodne mreže u gradu i selima, koliko kanalizaciona? 120 km vodovodne mreže je u gradu i negde oko 110 km kanalizacije, govorim za grad. Opet imamo negde skoro 40-50 km vodovodne mreže u selima.
ta dužina se stalno uvećava sa preuzimanjem novih sela, ali ono što je bitno, i sva najveća sela u Pirotskoj opštini ili gradskoj toj opštini imaju kanalizaciju. Znači, da podsjetimo, Poljska Ržana, Gradašnica, Krupac, Marija Čiflik, Gnjilan, znači svi oni imaju i pored vodovoda i kanalizaciju. 76 sela ima u našoj opštini. Koliko ste ih osvojili do sada? Odnosno, koliko su ušli, jer ranije nisu hteli, a sada oni vas vuku za rukav? 96 sela je na nekom spisku, broju. Na čekanju? Da, od toga 20 sela je u sistemu vodovoda, ali ono što je frapantno, da tih 20 sela zajedno sa gradom, sa Pirotom, sa gradskim ovim žiteljima, čini negde oko 93-94% stanovništva Pirotske opštine. Nažalost, u ovim preostalim selima ima svega par stanovnika, neka sela su praktično skoro mrtva i na taj način možemo da kažemo da smo zadovoljni procentom onoga što mi kontrolišemo kada je u pitanju vodosnabdevanja. Pre neki dan sam radio reportažu, snimao sam onaj deo gde je kanalizacija selu Livo u Nišavu i tada sam pomenuo i vas i gradonačelnika da toga, Bože zdravlje, uskoro neće više biti, da ćemo imati postrojenje za preradu vode. Postrojenje za prečišćavanje otpada. Za prečišćavanje. Tako je, je nešto što malo duže već traje ta priča, uz jednu opasku da smo naravno potpisali već predugovor opet s KFE-om, ako već govorimo o KFE-u, program pomoći za vodosnabdevanje opštinama u Srbiji je završen, sada se kreće sa prečišćavanjem otpadnih voda. I tu su i Leskovac, Vranje, Kruševac, evo, nadam se ove godine, u 2019. godini, da makar pokrenemo tu priču kada je postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda u pitanju. Očekujemo, znači, studiju izvodljivosti i izradu projektne dokumentacije ove godine. Kojom će dinamikom kasnije ti radovi da idu, ja u ovom trenutku ne mogu da predvidim, znači sve dok ne bude gotova potpuna projektna dokumentacija, ali najbitnije je da se ove godine ta priča pokrene. Ono što je važno, vi imate dobru poziciju kod KFE-a, tako da pretpostavljam da ćete tim sredstvima, 10 miliona nije malo para, da ćete tako pokušati da rešite taj problem. Da, u pitanju je 10 miliona evra. Da. Očekujemo da najveći deo, naravno se preko 90%, bude donacija, što je stvarno fantastično. Donacija? Upravo tako. Znači, bravo. Ja sam već pomenuo, kada je u pitanju vodosnabdevanja, imali smo 30% donacije ili 900.000 evra. Ovde očekujemo da to bude znatno, znatno povoljnije i da praktično sredstvima KFE-a ili Evropske unije rešimo taj problem koji imamo, a to nije samo problem Pirota, nego problem i Niša i svih onih ostalih mesta, grada i opština koje se nalaze u slivu reke Nišave. Na početku ste rekli 50 i nešto miliona povećavate investicije, to znači da bi trebalo da obezbedite dovoljno para, da podsjetimo da ste vi jedno od retkih javnih preduzeća koje ne dobija sredstva iz budžeta, dakle ne koristite narodne pare i ono što uradite, uradite sami. E sad ja moram da vratim loptu i okrenem ka nama. Koliko mi plaćamo, poštujemo svoje obaveze i kako je procenat naplate, da bi moglo da se radi, naravno. Pa, već smo više puta rekli i ponovili da sve ono što radimo, radi se isključivo iz naplate vode ili eventualno donatorska sredstva iz KFE-a. Pošto se ta sredstva iz KFE-a već polako privode kraju njihovo korišćenje, praktično tih 57 miliona dinara koje imamo za investicije biće isključivo sredstva javnog preduzeća vodovod. Vaše pitanje je dobro, znači da bi mogli da radimo, da bi mogli da investiramo i procenat naplate mora da bude dobar. Mi smo jako ponosni na... Vidim red je dole ispred blagajne. Tako je. Očekujemo, znači, za 2018. godinu, govorimo o godini koja je za nama, nekde oko 94% će biti naplata i to je skoro svake godine. Kreće se između 91-94%, to je fantastična cifra i, kažem, nadam se i jedan korektan odnos potrošača prema vodovodu, ali to uvek stvara i dodatnu obavezu na jedan korektan odnos i kvalitetnu uslugu kada je u pitanju vodovod prema potrošača. A šta kažu kolege iz drugih gradova, kako je kod njih naplata? Oni su srećni sa nekih 50-60% ako imaju naplatu. Mnogi su dolazili ovde, da uslovno kažem, na neku obuku. Ta priča o našoj dobroj naplati je naravno i u Udruženju vodovoda Srbije, pa svi imaju dostupno te informacije i svi su željni da vide kako i na koji način smo to uspjeli. U čemu je tajna uspeha? Ali tajna je, znači, ne samo u prinudi, u isključenju, možda u tužbama, premda i to deo posla,
Tajna je da pre svega budete korektni prema potrošačima, da uvek imaju kvalitetnu vodu. Utrživanja nema mnogo? Ne, previše, svedeno je to na minimum, to je nešto što stvarno izbjegavamo, jer to stvara dodatne troškove našim potrošačima, znači mi ne zaračunavamo kamatu. Spremni smo da izađemo u susret da onima koji imaju problem možemo da vršimo reprogram, da damo na više rata plaćanje, tako da čini mi se jedan korektan odnos ovaj postoji. Vi ste jedno od javnih preduzeća koje posluje uspešno, pozitivno, ostalom sva posluje tako. Prošle godine ste završili pozitivno. Kakva je situacija, kakav je finansijski plan za ovu godinu i kakva je procena, kako ćemo je završiti? Ono što projekcija kakva je? Mi planiramo, to je prihod otprilike oko 254 miliona dinara za 2019. godinu, 238 miliona bi trebalo i da budu rashodi, što bi trebalo da nekih 15 miliona prihoda. U te prihode delimično utiču i pomenuti KFE i sve te situacije od 30% donacije, to se tretira kao prihod. Znači, ovo ističem da nama nije cilj da imamo previše para na računu, jer svaki dinar koji bude preko pokrivanja onih osnovnih troškova ide u investicije. Otud mi uvek imamo i prebačaj onog plana investicija tokom svake godine. Ali svakako, znači, pozitivno poslovanje se ne dovodi u pitanje. Servisirate sve obaveze prema KFE-u? Naravno, redovno. Ta obaveza iznosi, u dve rate su u pitanju negde oko 22 miliona godišnje, najredovnije, odnosno mi smo valjda jedni od retkih u ovom sistemu koji plati to i ranije nego što je neki rok. 22 miliona godišnje je evra. Dinara. Možemo to da preračunamo u evre, 22 miliona dinara svake godine mi platimo kao rata KFE-u. Da ne zaboravimo da pomenemo još jednu veliku investiciju koja će biti tokom 2019. godina, to je nastavak izgradnje kanalizacije u selu Izvor. Znači 12 miliona da smo odvojili za tu namenu, sa prvim lepim danima ćemo krenuti, znači, da vršimo radove i priključak onih koji budu tamo zainteresovani. Znači, eto, još jedna velika investicija. I dobar primer za selo. Tako je, znači, kao što znate, jedno po jedno selo pokušava. Beograd nema svuda kanalizaciju. Otprilike kažu da 30% Beograda nema kanalizaciju, ali mnogi opet zamaraju i kažu šta nas briga za Beograd, mi živimo u Pirotu, ali evo mi smo ponosni da i grad je potpuno pokriven i vodom i kanalizacijom i preko 90 i više procenata sela, odnosno stanovništva koji živi u selima ima vodu i kontrolišemo njen kvalitet i kao što vidite jedno po jedno selo dobija i kanalizaciju. To je nešto što čini mi se jeste kvalitet. Za pohvalu.